Poštujući odluku Vlade Republike Srbije, biblioteka Jovan Tomić Nova Varoš od četvrtka 23. aprila ponovo je otvorila vrata za svoje čitaoce. U prethodnom periodu biblioteka je radila po preporuci koju je donela Vlada Republike Srbije sve u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Kako je došlo do ublažavanja ovih mera, a Ministarstvo kulture je dalo preporuku da biblioteke nastave sa radom, mi od danas otvaramo ponovo vrata biblioteke za čitaoce u vremenu od 9 do 13 časova. Naravno, korišćenje zaštitnih sredstava, maski i rukavica je obavezno, kao i držanje socijalne distance. Prema rečima zaposlenih u biblioteci, biće potrebno da prođe neko vreme da čitaoci budu obavešteni o ponovnom radu biblioteke. Naravno, treba će malo vremena sad da se čitaoci prilagode, prvo da se obaveste, da pročitaju obaveštenja na našem sajtu, na Facebook nalogu, kao i na vratima, tako da se nadamo da će broj posetilaca biti sve veći i veći. Pored volontera Crvenog krsta kojima se ovim putem iz gradske biblioteke zahvaljuju, zahteve za dostavu knjiga kojih je bilo desetak na dan ispunjavali su i radnici biblioteke. Najviše se dakle tražila beletristika, odnosno knjige koje su verovatno bile malo lakše za varenje u ovoj situaciji. Dakle, čitali su se trileri, a žene su naravno tražile više malo neke ljubavne romane. Posle ponovnog uspostavljanja rada gradske biblioteke, njeni verni posetioci nisu izostavili posetu kako bi za sebe odabrali omiljeni naslov. Ja sam odavno član ove biblioteke, ali danas je prvi dan kako je biblioteka otvorena posle vanrednog stanja. Pre su dostavu vršili volonteri. Pošto sam znala da će doći do vanrednog stanja, odnosno do zabrane dolaska u biblioteku, uzimala sam više knjiga da bi ih imala, da ih dostavno čitam u toku slobodnog vremena. Ja čitam dosta, ali opet ne stižem baš ono mnogo da čitam, zato što imamo opet tu elektronsku školu i onda moram sve da postignem i domaće zadatke i projekte koje imam. Pošto je danas zvanični dan ko se otvorila biblioteka, došla sam sa drugaricom da uzmemo knjigu. Planiram da uzmem opet nešto od Jane Austen, pošto sam pročitala zadnju neku njenu knjigu i ranije sam redovno posjećivala biblioteku i čitala knjige. Najviše volim da čitam neke tinejdžerske ljubavne knjige ili neke kriminalističke. Mnogo volim da čitam i ovo otvaranje sada biblioteke mi zaista mnogo znači, jer generalno ne mogu da se pronađu neke knjige online koje ja obično želim. I budući da ja ne znam zbog čega sam došla da šta da uzmem, pošto obično mi treba jako dugo da izaberem knjigu, ali zbog toga obično svaku koju uzmem pročitam i zadovoljna sam ovom bibliotekom. Baš mislim da sam od 6. godine član ove biblioteke. Podsećamo čitaoce da svoje omiljene naslove od četvrtka 23. aprila uz poštovanje svih mera zaštite mogu preuzeti u gradskoj biblioteci od 9 do 13 časova.